Evo, reći ću vam bezobraznu pesmu o Hamletu, pisao sam je u desetercu. Jednog dana u mesecu julu seo Hamlet na glavić od kulu, gleda mlađat pušto se krivuda pa razmišlja češkajući muda. Nisam vitez, nisam kovač, gljurac, očigledno nisam ni za kurac. Od uvek je zakon danskog dvora da princ ima golemog mačora, da je pravo oličenje sile da mu jajce ima bar 2 kile, u jebanju da mu nema para svakom trena da ga služi kara, da je majstor za lasivne rime i da pičke umiru pod njime. Nisam slika ni prilika princa. Kurac mi je kao kakvo klinca. Od straha se meni steže grlo, jajca su mi minimalna vrlo. U državi ja poslednji kasam, sve u svemu drkađija ja sam. Oči moje gorke suze toče, od nedavno ostao sam siroče. Umre otac, uvedu mi voće, pa me jebe koji kako hoće. Dok po rajni alas tera šajku, očuh i stric, sad mi jebe majku. Klaudije baš je sumac, sišao samo u mozak u kurac, otišao cele noći, on drži na udu milostivu gospođu Gertrudu. Kad joj stojka među noge krne, otac mi se u grobu prevrne. Hajde što mi majku jebe stalno, što bar mene ne zna za verbalno. Nađe li se u stanju pripitu, kad god može uvali mi kitu. Svako veče i svaku noć tihu, taj mi kurac natera u psihu. Jedno jutro prije rane zore natero me da perem prozore. Nisam student, pa ga odbih hitno, on mi reče sam govno striktno. Nakon toga, posle svađe kratke, natero me da merimo patke. Pa izvadi svoga strvinara kao ljutu guju iz njedara. Debeo mu kao kakva grana, na njega je 9 metovrana. Udari me laka nesvestica kad izbroja koliko ima ptica. Kralj tad reče, ajde sad kurati da vidimo šta će tebi stati. Ko ću šta ću ja izvadi tad ono malo što ima do jada. Nije debljino prilepska drava, na čiodu podsjeća mu glava. Sve je jasno kao teorema, tu od kurca čak ni skice nema. Kad kralj vide, ozari se grdno, čini mi se, od sreće je prdno. Za tu spravu nigde nema rupe, trči kući, jebi se od upe. Ko što vidiš, moj pokojni oče i zec, oštri kurac na siroče.